Hi svima, nakupilo mi se par proizvoda koje sam potrošila, tako da ću vam sada pokazati svaki od njih i reći jel bi ga kupila ponovno ili ne. Prvo imamo ovo Gisu ulje za kosu koje sam potrošila onako nakon godinu dana. Ovo je 20 ml manje pakiranje. Sad ovo je koštalo negdje oko 20 eura, što je stvarno skupo, ali je zapravo jako dobar proizvod, ali iskreno ne znam jel bi ga kupila ponovno jer mislim da jeftinije stvari mogu napraviti istu stvar. Sljedeće imamo CeraVe Cleanser, ovo tu ima 236 ml i onako koštalo je oko 13 eura, što je stvarno great value. Ovo mi je trajalo onako preko 2 godine, mislim da je već expiralo, ali stvarno jako dobar cleanser, onako jako je blag i onak stvarno ne mogu reći ništa protiv njega. Radi svoj posao, paše mi uz moj tip kože i kupila bi ga ponovno. Zatim imam ovu kremu za tuširanje iz Lasha u ovom kao čokolada sentu. Kao što vidite, ovdje više nema apsolutno ništa i jako je dobar ovaj kao gel krema šta već. Jako lijepo miriši, onako po pudingu od čokolade i stvarno ostane miris i jako onako hidratizira. Right? Ali vjerojatno ga ne bi kupila sama ponovno jer nemam tolike pare. Ali dobar poklon za rođendan, kao što sam ga i dobila ja. I zadnji proizvod je od Drunk Elephanta, ova kao maska koju stavite preko noći. Ovaj proizvod je meni iskreno jako dobar, onako vidjela sam rezultat, onako ujutro bude koža jako mekana nakon ovoga i stvarno je super, ovo je isto mini proizvod i onako zapravo mi je dosta dugo držao, tako da preporučam. Uglavnom da, to je to, love you all, bye!